Deo novogodišnjih praznika je gotov, ali u Sarajevu, u restoranu Branke Sovrlić, još uvek je nova godina. Uvek je veselo imati grupa koji dolaze. Mislim, već smo postali sada brand Steakhouse, iako smo bosanska kuća, ali sad je to se zove Steakhouse. Dolaze nam razne grupe, počevši od Slovenije, ono, baš eks Jugoslavije, ima puno iz Makedonije, Hrvatske, Vojvodine, Beograda, jako puno, tako da sam tu baš sretna, a sretni su i oni kad mene vide, baš se iznenade i mogu se pohvaliti da mi generalno svi kažu da mnogo lepše izgledam uživo, pa ne znam zašto to tako, ali eto, svima se tako više sviđam, valjda prirodnije i to. I a inače, dolaze puno, ima i Koreanaca, i Kineza, i tako. Mislim, sretni smo da dobro radimo, jer ipak smo već 19 godina, skoro 20. godina, pa znači da funkcioniše kako treba. A nakon 13. januara sledi posao, jer sve što je okićeno mora i da se skloni. Dobro, ne, pa bude okićeno još uvek, da. Tako, otprilike do 13. I normalno sad putujući, posle svih ovih putovanja, ono, nakupi se kući neki stvari, onda krenem da izbacujem, jer bilo gdje putujem ja uvek još nešto kupim, tako da više u ormarima nema mesta. Poljubi me da uživim našu ljubav, naši uši. Ko je darežljiviji po pitanju poklona, ona ili njen suprug? A dobro, poklone, on kaže, pare su kod tebe, pa ti kupiš šta hoćeš, on to toliko to ne gleda, tu sam ja koja smišlja njemu šta, jer njega to jednostavno nije od tog posla što kažu da ide po buticima ili radnjama da nešto kupuje. Uvijek sam ja za to zadužena, tako sam ga valjda naučila i uvijek ja to moram da kupim, a on normalno meni šta ja izaberem, ne brani mi nikada ništa. Ono što se meni dopadne, to ja kupim. A tebe nema, a tebe nema, a tebe nema, ljubav da ti da. Koliko ima stvari u garderoberu koje nije obukla ni jednom? Pa mogu reći da ima dosta. Da. Ima, nekad se ja iznenadim da nešto još bude etiketa, da nisam skinula, ali eto tako. Jednostavno, tako je previše, pa onda zaboravim. Upravo sam rekla sad ovih dana moram da izbacim puno stvari, jer sve mislim treba će mi, pa onda ostanu, a onda zaboravim na nešto što sam već kupila. Ali eto, šta ću, to mi je sastavni deo života i to sad mogu. Poznato je da se dva puta u istoj garderobi nikada nije pojavila. Pa ja mislim da nisam. Ne, nisam nikada. Uvek, pogotovo kad sam na sceni, onda mora, pogotovo sad se to sve stavlja na YouTube i onda, mislim, glupo je da budete u istome. A čak i kad sam bila početnica, ja sam imala svesku, još puno se tada više radilo, malte ne svaki dan, onda sam pisala u koji grad sam šta obukla da slučajno se ne bi ponovilo. A ja hoću sto pjevača, da nam svira sto trubača. Možda je joj novogodišnja želja bila da održi solistički koncert, jer je mnogo onih koji očekuju da je vide na sceni Sava centra. Moguće koncert, svi su navalili, ajde kačeš ti, kačeš, kačeš. Izgleda da će me malo naterati, da se malo više angažujem, da se malo potrudim, da nešto uradim, da eto imaću sad, trebala bi još jednu pesmu, pošto sam ja snimala tako polako, sukcesivno, jednu po jednu, pa će biti da jedan CD u okviri i onda kad bude promocija i CD, onda eto eventualno tako nešto da se napravi. Nadam se da ću biti malo vredna, da se potrudim, pa da to ne bude onako malo samo statički staneš pevaš, nego da osmislim, pošto ipak na mojem repertoaru ima svega. Imam i CD sa starogradskim pesmama, imam i sa srdalinkama, sa starim srpskim. Znači, možda da pokažem od svega po nešto za one koji ne znaju, ali eto, mnogi znaju da sam ja izdala taj CD, da imam snimke i za Radio Beograd kao i za Radio Sarajevo. Što sam ponosno, posebno sretna, jer to je ipak jedan najveći uspjeh. A kako dođe zima, tako se Branka sa suprugom seli u toplije krajeve. Pa dobro, tu malo odem uvek negde, evo i sada ću možda i malo iz Ameriku i tako, ali ja to sa svojim suprugom odlučim u 5 minuta, onda on lako pronađe. Obično odemo individualno, pošto on govori sve svetske jezike, lako mu se znači i onda mi otputujemo, mada dobijamo puno reklama i
začas prihvatimo neku ponudu koja nam se dopadne i ja se, pošto sam ono perfekcionista, volim da mi je sve na mestu, začas spremim, ne treba mi ono da znam 5-10 dana unapred gde ću ići. Moj suprug kaže idemo preko sutra i gotovo, ja sam odlučila i spremim se začas. Morali smo i da saznamo koliko puta je čula da ima najintrigantnije oči na estradi. A pa dobro, to mi svi kažu, svima se dopadaju moje oči, pa baš su malo posebne, malo drugačije i kao i sama ja u ostalom. Svim gledalcima Gram televizije želim puno, puno zdravlja, sreće i ljubavi. Sretna vam nova godina. Vaša Branka Sovrlić.